Mene Isidor Papo, koji je bio načelnik VMA, kad sam došao na jedan pregled sa slomljenom nogom, to je bilo posle 20 dana vojske, i ušao je tu gde sam ja ležao, nije znao ko leži tu, i onda je gledao snimke, gledao je te vojnike, i jedan pukovnik koji je bio u njegove pratnji mu je rekao, pogledaj ovaj snimak. On je pogledao, pa kaže, šta je ovo, kaže, pa ovaj vojnik ne može služiti u vojsku. Pa kaže, poznaješ tog vojnika? I on je uzeo ovako, pogledao me, kaže, Džajo, si to ti? Rekao, ja sam. Kaže, diži se odmah, kaže, idi, ne možeš ti sa ovom nogom da služiš vojsku. I ja sam otišao, vratio se u Sombor i očekivao sam da budem oslobođen. Međutim, stigo je drugo pismo gde je reklo neka ostane u vojsci.